Jedan veliki pozdrav za ekipu televizije Prva i emisiju Ekskluziv. Moje ime je Filip Mitrović, a mi se nalazimo na Islandu. Pevač Filip Mitrović odabrao je daleki Island kao destinaciju na kojoj je ekranizovao svoje dve nove pesme. Ne pričam nikom o tebi i Zabranjeno moje. Idemo mi napred, Zabranjeno moje. Island odgovara onim pesmama koje smo mi već uradili. Jako mi je drago što smo napravili tu saradnju, iskreno nisam očekivao, ali ispalo je tek tako odjednom i evo nas ovde. Kaže da ne želi ni jednog evra uloženog na snimanje spota u ovoj dalekoj ostrovskoj zemlji. Treba nam je baš veliki budžet za sve ovo, ali ja sam već unapred imao pripremljeni budžet i pesme i sve, i tako je to nekako spontano došlo samo od sebe i uspeli smo. Priznaje da je dozirao pojavljivanje u medijima jer ga je tome naučilo iskustvo. Ja sam nekako na početku karijere sam bio željen te popularnosti i slave i onda sam radio raznorazne stvari kako bi bio u medijima, a sad nekako to samo od sebe ide, valjda sam izreli i pametniji, onda se pojavljam samo kad imam nešto da kažem ili kad imam nešto novo da prezentujem publici. Pesmu Zabranjeno moje publici će predstaviti 25. juna, dok će baladu objaviti u septembru. Jer znaš ti da...